Danas smo sa predstavnicima sela razgovarali upravo na temu šta je ono što mi zajedno možemo da učinimo da sprečimo dalje probleme ili eskalaciju situacije, šta je ono što mi možemo zajednički da zahtevamo od onih institucija čiji jeste posao pitanje bezbednosti. I ja sam takođe detaljno informisao predstavnike sela Donja Bitinja oko tih nekih stvari, šta je ono što opština, to je lokalna samouprava, može u ovoj situaciji da uradi. Pozvao ih da budu sutra na sastanku koji sam sazvao, sastanak odbora za bezbednost u zajednici, gde ćemo upravo na tom sastanku u institucionalnom smislu doneti određeni zaključak i zahteve. I ja verujem da ćemo na samom sastanku biti u prilici da čujemo i od predstavnika policije Kosova neke druge detalje vezano za sam ovaj događaj. Meštani su sa pravom uznemirani, to moram da kažem, ja sam osetio tu njihovu uznemiranost u razgovoru koji sam imao. Kažem sa pravom zato što ne znamo kako bi bila reakcija da ovo lice, recimo, u nekom narednom periodu se samo pojavi u selu. Kako bi meštani reagovali ne znajući šta je, na što je to lice spremno, dakle, šta bi on mogao sledeće da uradi, i zato je potrebno da se preventivno deluje. I to će biti generalno, čini mi se, naš glavni zahtev upravo ka onim institucijama koji moraju da učine nešto po ovom pitanju. Brine nas činjenica da je u javnosti, posebno u albanskoj javnosti, da nije bilo bukvalno nikakve informacije, nikakva vest u medijima na albanskom jeziku kada se ovo dogodilo. Čini mi se da ponovo postoji pokušaj da se čitava situacija na neki način zataška, da se o tome ne govori, baš na način na koji se to danas čini sa slučajem Miloša i Stefana Stojanovića. I upravo je to glavni problem. Znači, kada nema ni adekvatne reakcije institucija, kada nema podizanja svesti u javnosti kada su ovakvi slični problemi u pitanju, onda imate za situaciju da neko misli da je u redu da tako nešto radi. I to je ono što mora da se spreče. I zato ja o tome govorim, i zato sam govorio i na prethodnoj skupštini oko slučaja Stefana i Miloša Stojanovića, o tome pisao u svom godišnjem izveštaju, jer ukoliko nema te svesti, ponavljam, to nekome daje za pravo da misli da može da radi i čini takve stvari. I to je nešto o čega smo se složili sa predstavnicima sela Donja Bitinja, i nastavit ćemo zajedno, dakle, opština Štrpce, ja kao gradonačelnik, zajedno sa njima, da u narednom periodu radimo kako bi podigli tu svest, ali kako bi preventivno delovali. Između ostalog, čini mi se da ćemo tražiti, siguran sam da ćemo tražiti povećano prisustvo policije, razgovarat ću i sa predstavnicima KFOR-a, znam kao je njihov nivo prisutnosti u našoj opštini, dakle, sve ono što možemo da uradimo, da zajednički uradimo kako ne bi sutra nekome za izgovor služilo, a što nam niste rekli, a zašto niste ukazali, dakle, nećemo ostaviti prostora nikome, ni za kakve izgovore, moramo preventivno da delujemo, moramo preventivno da sprečavamo. I meni je jasno da u političkom smislu ovo jeste rezultat i aktuelne politike režima u Prištini, ali to ne znači da mi zbog toga trebamo da ćutimo i da se zbog toga povlačimo, i sigurno budite i vi i svi građani opštine Štrpce da po ovom pitanju nećemo da ćutimo i da ćemo itekako dići svoj glas i tražiti da se zaštite živote naših građana.